I onda ide šalje ostati. Snimit ćemo ovo, pa ćemo Samo nemoj mene, molim te. Samo nemoj mene. Zašto? Pa ti radiš za platu. Da, ja ću tebe tužiti. Molim, ja ću vas onda. Mi gubimo ovdje. Slobodno tuži, onda ćemo mi tužiti vas. Bez ikakvih problema. Snimit ćemo ovo sve. To ćemo sve prikazati na televiziji ovih dana. Evo, čujete, samo da snimimo ovo. Snimit ćemo ovo, pa ćemo ovo pustiti malo na televiziju. Samo malo da snimimo ovo sve. Samo da snimimo ovu grupu. Trebali ste zemlje se stvanja. I od oko i od Ma ja od jutra samo Znam. Pa idemo tu. Lepo na svaku političku stranicu, na Facebook, program. Samo malo, molim. Samo da se ovo snimi. Nećemo ovako da možemo. Ovo je bruka, bre. Ovo je bruka. Gdje si Pajtiću? Gdje si Pajtiću, da ovo vidiš? Ma ne sam Pajtić. Ne, Pajtić. Njegovi klinički centar Vojvodine. Oni su klinički centar Vojvodine, ne? Da, malo morgen. Da. Ovo je Pajtićeva priča. Slikajte, to se veliko Da vidiš koliko je slikara. Znam i koji su lekari. I ja sam se operisao, zato vam to i pričam kod Vlade. Kod Črnadanovića, ja znam. Ajde, vi ste pametni, značite nam. Vi meni to da kažete, alo gospodine, kako se zovete i vaš broj, da ćete mi s tobom. Drago mi, Đuriću, Dalibore, bit ćete tuženi zbog bezobrazluka, ništa drugo. Koja je vaša agencija, samo da vidim? Dobro, naći ćemo je. A niste vi ovdje bogovi? Ništa nije preskučeno. Pa ako ste zadovoljni, smijete se, ovo je za plakanje. Pa ja sam isto došao na red, ali ću da snimim. Da, znam, čuo sam. Ovo je bruka, da ti kažem. Prvo sam ja došao kao pacijent. Ovo je, znaš šta je ovo? Mene bi bilo sramota da radim u obezbeđenju. Eto, ja bih rekao iskreno. Jesu. Sve kažu, mi nećemo da naš narod pravimo stoku od naroda. Ovo će i da dobije sad ministar ovih dana. To budete sigurni. Neka dobije. Samo vi, gospodine, uživajte. Vi radite svoj posao. Ovdje, znači, objekat tu snimanje. Rađi snimaj, znači to. Ja nisam pravednik, prvo, ja sam isto pacijent, ali neću da dozvolim da me vi šikanirate. Meni bi bilo sramota da radim protiv naroda svoga. Prestaje firme, samo mi recite. Klinički centar. A vi lično? Dobro, nema problema.